A gde se povlače? U stanicu? A voz prolazi za 20 minuta. Sve ima svoje. Otešli su u stanicu. Putnički voz treba da prođe. I kad prođe putnički voz, nastavljaju se radio. A od rampe, dragi moji Piroćanci, ništa i dalje. Mi smo se nadali da će ovo i to da reši. Neće.